Beogradu. A danas su u Beogradu takođe, ali i u matematičkoj gimnaziji, podeljene novčane nagrade najboljim učenicima. 6 najuspešnijih učenika ove prestižne škole dobilo je po 500 evra koje je obezbedila Pireus banka. Đaci matematičke gimnazije u Beogradu oduvek su strah i trepet na svim domaćim takmičenjima iz matematike, fizike, astronomije i informatike, a zavidne uspehe postižu i na međunarodnim takmičenjima. Odrediti najbolje među njima nije lako, a sem uspeha na takmičenju ovog puta uzeti u obzir i socijalni moment, pošto gimnazija ima učenike koji su iz unutrašnjosti, a neki su iz materijalno ugroženih porodica. Naravno, nagrađeni učenici imaju sve petice. Ova nagrada mi znači kao inspiracija za budući rad, a i kao naravno novčana potkrepa da mi pomogne što se tiče putovanja. Ova nagrada nam znači mnogo zato što predstavlja priznanje da jednostavno neko prati to što mi radimo, da se naš rad uvažava i priznaje i da neko jednostavno podržava ono što mi radimo. Iskoristit ću nagradu da se usavršim u matematici. Skoro svi pokušat će da nastave školovanje u inostranstvu. Cambridge im je izgleda omiljena destinacija, a ako ne uspeju, studirat će uglavnom, kako kažu, na ETF-u. Ova škola nikako nije obična, pa tako i učenici, svi do jednog, iznose da današnje vreme neobičnu tvrdnju, da su za uspeh gimnazije najzaslužniji odlični profesori koji su nekad i sami bili učenici ove škole. Kod nas pre svega dolaze sjajni učenici, ambiciozni, oni koji vole matematiku, talentovani su matematiku, ali znaju šta će sa sobom i od svog života, koji već imaju sada planove šta će da studiraju, gde, kako, čime će da se bave. Svake godine 10 učenika dobija stipendiju za najuglednije svetske univerzitete. To nije problem jer našu zemlju ne košta ništa, ali nevolja je što ne uspevamo nađemo način da iskoristimo te mlade ljude, kaže Ognjanović. Sigurno da ogroman procenat bi želelo da u svojoj zemlji radi i stvara i ne traži čak i neke velike uslove. Nije rad u matematici nešto što je posebno skupo i ne traži neke velike investicije, a možda da sjajne rezultate. Srbija je siromašna zemlja i nema uslova za opremanje velikih i skupih laboratorija, tako da će uvek neki broj učenika ostati u inostranstvu. To možemo smatrati našim doprinosom svetskoj nauci, zaključuje Ognjanović.